Specijalna praznična akcija. Samo u decembru za svaki kupljeni reklamni paket isti takav ti poklanjamo. Izaberi sam na sajtu radiokošava.rs kroz oglašavanje ili zatraži ponudu u inboxu ili DM-u. Kako kažu Nemci, nema lošeg vremena, ima samo loše garderobe. Uzmi aplikaciju na Google, Apple i Huawei Store-u. Radio Košava. Mi smo, čini mi se, jedina redakcija i mediji Srbije koji učestvuje na ovom Global Media Forumu u Bonu. Bili smo učesnici Global Media Forumu gde je učestvovalo preko 900 medija iz celog sveta. Samo digitalizacija, digitalizacija, digitalizacija. Sve prelazi u online, sve ide digitalno. Ukoliko želite da se družimo vi i ja, subscribeujte se na ovaj YouTube kanal. Dok čekate da izađe novi videoklip, preuzmite besplatnu aplikaciju za vaš mobilni telefon na sajtu Radija Košava. Za vas koji imate svoj biznis, tema današnjeg videa je vrlo zanimljiva. Da li je moguće reklamirati se sa 10 evra dnevno? Odgovor na to pitanje je da, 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 moguće je. Kako? Na programima Radija Košava, a imamo ih 21. Mi smo pokrenuli revolucionarni sistem reklamiranja. Spustili smo cenu oglasa na samo 10, 15 ili 20 eura po jednom danu, u zavisnosti od dužine trajanja vašeg oglasa. Da li je to do 10 sekundi, do 20 sekundi ili do 30 sekundi? 21 radio. Sve od muzike. Do 10 sekundi 24 emitovanja dnevno na jednom bilo kom radio programu, a ima ih 21. Košta 10 eura, 10 sekundi, 24 emitovanja na samo jednom Radio Košava programu. Vi birate prema vašoj ciljnoj grupi kome se obraćate. Da li se obraćate ciljnoj grupi koja sluša folk, da li sluša evergreen, da li sluša novo strano, novo domaće, to je sve na vama da vi procenite. Naravno, iz meseca u mesec procenjujete i menjate ciljnu grupu kojoj se obraćate. Ono što je jako bitno da se napomene, vi morate prvo da imate dobar proizvod i da se razlikujete od konkurencije.
konkurencije kako biste privukli kupca i slušaoca. Mi na nedeljnom nivou, ono što je jako bitno, imamo 20.000 plus slušalaca po jednom radio streamingu. Sad će da izađu ovde pa oni screenshotovi da vidite o čemu pričam. Ljudi su tu, ljudi slušaju 365 dana u godini, 24 sata. Mi imamo slušalce na svim programima Radija Košava. Poruka koju vi šaljete vašim budućim kupcima, našim slušalcima. Imali smo dve reklame. Šta se desilo? Obojica su prodavali smeštaj na Kopaoniku za predstojeću sezonu 2022-2023 godina. Jedan čovek je prodavao samo smeštaj koji je bio 30 eura smeštaj i to je to. Krevet, zajedničko kupatilo, bla bla bla, ali on je u reklami potencirao noćenje 30 eura na Kopaoniku. Drugi klijent je nudio i bazen, i besplatan parking, i lift, i ma mislim sve žive ponude, ali je ta cena bila 300 eura. I sada naravno, trigger okidač je bio, ovaj za 30 eura, ljudi čuju, aha, 30 eura Kopaonik noćenje, pap, zovi odma, ovog od 300 eura niko nije pozvao. Zašto? Zato što nije odradio višemesečnu najavnu reklamnu kampanju, šta to znači, on je trebao da edukuje ljude šta oni dobijaju za tih 300 eura. Naprimer, za 10 dana to je 3000 eura, to su preozbiljni novci za trenutnu situaciju u zemlji kakva jest. Obojica su se reklamirali, ovaj je završio kampanju, prezadovoljan bio, nastavio dalje, ovaj od 300 eura, jao, vas ne sluša niko, ja nisam imao efekat, jednostavno promašena ciljna grupa. Gledaju da dobiju što je moguće povoljnije, što je moguće jeftinije. Morate da pokrijete mnogo toga, nije kao ranije, dam reklamu na radiju, sedim, čekam i sad će klijenti da dođu, ja ću dam 100 evra, zaradit ću 2000 evra. Od tog posla nema ništa, ljudi, to su bajke za malu decu, to je Alisa u zemlji čuda, znači to su gluposti. Zašto bi se neko reklamirao na internet radiju? Pa zato što mu je mnogo povoljnije, a pokriva istu ciljnu grupu, ako ne i veću. 10 eura, 10 sekundi, 24 emitovanja na samo jednom Radio Košava programu. Vi na uložen novac u reklamu možete da dobijete 150%, znači da povratite uloženo i da profitirate još tih 50%, ukoliko ste uboli proizvod da valja. Ne ono da otvorio sam kozmetički salon, 101. u kraju, isto nudim što nude i svi, i sad kao jao, nema efekta reklama. Ne može ni Spielberg da vam pomogne, a ne radio reklama. Budite realni ljudi. Tri mobilna operatera po 800 baznih stanica, to je 2400 baznih stanica, odnosno antena gde možete slušati u kolima, u kafiću, gde god na teritoriji Republike Srbije. Naravno, isto važi ko ima i roaming pakete, možete bilo gde u Evropi i u svetu da slušate. Mi smo kompletno automatizovali proces kupovine oglasnog prostora. Tako što vi odete Radio Košava, imate ono gore da kliknete oglašavanje i onda vam se otvori, preuzmite Media Kit. Pogledajte, upoznajte se u tom Media Kitu, svašta nešto možete da saznate i dosta korisnih stvari da dobijete. Mi smo to pravili da bi bacali novac, nego da bi to vama moglo da koristi kao neko uputstvo kad dobijete neki novi uređaj i tako dalje. Dole kad scrollujete, možete po programu u kom želite da se vaš oglas i gde smatrate da je vaša ciljna grupa sluša, da su vaši potencijalni kupci, vi kliknete tu, to vam se otvori. Tu imate kalendar za 3 meseca, trenutni 2 naredna meseca, možete na primjer sada napravite kampanju za sljedeći septembar. Vi vršite rezervaciju, znači ta rezervacija vam ne garantuje da ste vi kupili tu poziciju u reklamu. Ako imamo 4, vaša reklama je automatski odbijena. Tako da vodite računa, nama je na prvom mjestu u interesu da vi budete zadovoljni i da vi imate efekat i korist od reklamiranja. Mi ovo sve radimo zbog vas. Zvuk je perfektan, svi streamovi su MP3 kvalitetu, 128. U mjesecu decembru, kao i svake godine, Radio Košava pravi novogodišnju poklon akciju. Onoliko koliko se reklamirate, uplatite reklamu, toliko dobijete od nas na poklon. 21 radio.
sve od muzike. Budite pametni, ne nagovaram vas ni na šta. Ovo ste pogledali, dobili ste informacije, da vam skrenem pažnju, da razmislite u tom nekom smeru. Ako imate želju da povećate vaš promet, da povećate prodaju, da povećate prisustvo na tržištu, Radio Košava se zato i opredelila da ima samo 4 reklamne pozicije na svakom od 21 radio programa, da ta reklama i ta reklamna poruka uđe u uši. Da ta reklamna poruka ostane u glavi slušalaca. Svi ljudi i svi vi koji koristite Facebook, Twitter i Instagram, TikTok, gledate ovaj video na YouTube i tako dalje, pravi ljudi, postojani ljudi, pravi kupci, prave pare, sve je pravo. Samo je platforma preko koje se ovaj kontent i sadržaj plasira online, sve je na vašem mobilnom telefonu. Znači, zamislimo jednu fioku, u toj fioci se nalaze i čarape, i gaće, i sve živo se nalazi u toj jednoj fioci. To je, na primjer, zemaljski radio koji emituje svoj program, ako je lokalnog tipa, na primjer, za Beograd, on emituje sa jednog predajnika i taj jedan predajnik pokriva grad Beograd. Svi oni koji su na obodu grada ili malo dalje od, ne mogu da slušaju taj radio zato što šušti, krči, prekida se signal. Znači, jedna fioka, u nju nagurano sve. Sad, za razliku od toga, zamislite internet radio koji je po fiokicama onako raspoređen. I sad, u jednoj fioci samo su van čarape, u drugoj fioci samo kajševi, u trećoj fioci veš, u četvrtoj fioci majice. Prodaje se jedna lokacija gde dnevno prođe 1.000.000 automobila. Ali, ne lezi vraže, na toj lokaciji ima 10 rotacija. Znači, nije 1.000.000 ljudi, nego kad se podeli sa 10, to je 100.000 prolaznika će možda videti vašu reklamu ako u tom trenutku gledaju baš u taj billboard. Ako im pogled šara levo desno, vaša reklama je otišla, idu druge reklame, ostali ih 5, 6, 10, koliko ih ima, i tu dobijete lokaciju gde prođe 1.000.000 ljudi. Kad se to podeli sa 10 rotirajućih reklama na tom LED billboardu, pukli lovu. Prvo, Deezer je i Spotify usluga koja se plaća, slušanje radija je besplatno. Drugo, te strane kompanije nikada ne mogu da budu na lokalu jače nego lokalni mediji u toj zemlji, konkretno u Srbiji. Sad ću da ovde da vam stavim da vidite otprilike koliko se prodaju dnevne novine bez remitende, če mi pričamo konkretno o ovim koji su prodati, znači ne ono što se vratilo. A tu cena strane ide od 2,5, 3,5, 4.000 eura, mislim, to su cene, sačuvaj Bože. Danas, ako ste bili u nekoj gužvi, idete u vrtić, ovamo, onamo, niste stigli da kupite taj primerak dnevnih novina, jako i glupo, uvek ko ima pare na bacanje, ono, što da ne. Preuzmi aplikaciju na Google, Apple i Huawei Store-u. Radio Košava. To je bilo to za ovaj video. Nadam se da sam vam bio od koristi, da sam vam neke stvari malo razjasnio. Družit ćemo se i pričat ćemo o ovoj temi još. Subscribeujte se na ovaj YouTube kanal, preuzmite besplatnu aplikaciju, a mi se vidimo u sledećem videoklipu. Ćao!